Naravno, vidite lep dan u Pirotu. Još lepši razlog zbog čega smo se danas ovde okupili, a to je da praktično ozvaničimo početak radova na izgradnji drumskog mosta na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama. Ja sam veoma zadovoljan što danas ovo predstavlja praktično jedno rađanje novog objekta i kao i uvek i u životu kada mislite da ste završili sve poslove ili da se nalazite pred nekim nerešenim životnim problemima, javljaju se neki ovakvi objekti koji vas ponovo iznova podižu, daju elana, snage da istrajete i da pokažete da vredite, da imate snage i energije. I mi ćemo iz direkcije to i pokazati. Želimo da pokažemo da imamo kapaciteta i znanja da sagradimo jedan, po meni, veoma značajan kapitalan objekat koji će mnogo pomoći našim sugrađanima u smislu rasterećenja saobraćaja, u smislu povećanja bezbednosti u saobraćaju. Što se tiče samog mosta, reći ću nešto i oko konstrukcije. Imamo po nekih 300 metara sa jedne i druge strane pristupnih saobraćajnica, imamo drumski most širine 9 metara i imamo jednu pešačku stazu sa nizvodne strane širine 2 metra. Propusna moć ovog mosta je jako velika, a naša ideja je da iz para lokalne samouprave od gradske toplane do ulice Srpskih vladara ove godine završimo i taj deo saobraćajnice. Vrednost radova 122 miliona dinara, finansira se delom sredstava iz lokalne samouprave, a delom Ministarstva privrede. Izvođač radova PZP Zaječar, ali koliko vidim, već ima i nekih podizvođača iz Pirota, što me naročito raduje. Ja se nadam i razgovarao sam već i sa direktorom da što je moguće više operative iz Pirota angažujemo. Naravno, i veliki deo materijala koji će biti ovde ugrađen bit će upravo materijali koji će se kupiti na našim stovarištima ili uzeti sa nekih naših pozemišta. Te gazela će dobiti tog, kao što ste rekli, mlađeg ali mnogo jačeg brata. I gazela je u prethodnom periodu pretrpela ili ponela na svojim leđima veliki deo odgovornosti i tereta, što zbog rekonstrukcije malog mosta gde je rađena potpuno nova saobraćajnica, što zbog rekonstrukcije mosta gazela, a naravno prošle godine smo nešto uradili na tom mostu oko uređenja pešačkih staza. Izvršit ćemo ispitivanje i analizu stanja velikog mosta i svakako zavređuje da u narednom periodu i deo sredstava uložimo u taj most kako bismo i njega doveli u neko pristojno stanje i kako bi služio generacijama koje dolaze iza nas.